Ja bih se čekao da o programu, tako smo mi zamislili, i o ciljevima grupe građana pričamo, ako misliš na ciljeve programske, jel da? Cilj nam je da uzmemo vlast u Zaječaru i popravimo stanje u ovom gradu. A programski cilj, naravno, kad proglasi listu, vidjet ćemo, nadamo se da će ovaj put biti uspešno.